Hodi, čekaj. Čekaj. Idem photo session. Čekaj, slapaj. Ej, Samo ćemo probati Čekaj! pa malo ceci kraj, nemoj odmah toliko da grizeš. Mislim, Aj, četvrtinu, aj. ja da vidiš. Prvo ću probati četvrtinu. Ti nisam nadala. Okej. Da. Kako se nervije. Ljuto je. Ljudi očinje. I tako vam kažem, jebote. A nije djaj. Ni malo. A možete raditi kod kuće. Kontrolisanim uslovima nisu se nikada oko da ću jebati. Ajde da vidim okum da jede. Da kaže pojene 2 za večeru. Uf, dobro je. Aplaudiraš. Vidi, A. pa vidi kako se ozne. Vrkovi. Ćao, Stil. Ćao. Da, Nisam mislio da će biti ovako, ja sam mislio da će kao cool, da. Ja sam kao pitkati. Hoćeš malo mlijeka? Neću. Šta plaćeš više? Hoću mleka. To je malo mleka. Dobit ćeš joj. Mleko baš pomaže. To je baš jebote, evo ga. Mleko pomaže dok je u ustima. Nemo više mleka, ili daj puno mleka. Nećeš mlijeka? Ali držiš pa pljuneš mlijeko. Ti opiješ mlijekom, brate, mlijeko, sad opiješ mlijeko. Sam rekla četvrta, one. Koliko pojem? Po četvrt. Mislim, Hvala. pola od toga. Četvrtinu. Od četvrt pola si pojem. Ne, četvrtinu. Jebote, ovo je ljuto. I traje. I toplo ti je, čini mi se. Sad se poljubi s Izabelom. Aha. Sutra. Ili zdravo mleko. Zove kuma, da je glicka. Bez ičega jedeš tako, samo da bi te neko stigao. Da probam. To je sport. Sport. A, glupa je i sport. Baš mleka. Bolje. To je sport. A si izvadio semenje? Jes, Koliko imaš semenje? dosta. Ali sad operiru. Da mi nož završi. I posle 4 minuta još 4 traje. minuta? Ovako je broj. Dosta, nema više da se jede. To, si mogao da osušiš i da staviš fajvar. Kako ima čudan miris. Jako. Aha, težak ne. To je bolje. A što nisi samo probati? Pa nije fora, pa. A će sutra da plačeš kad budeš otišao na WC. A, I to ćemo da snimamo. da. Šta mi radi guz? Šta je bolje? Ti i dalje ne izgledaš bolje. Prebledeo si. Može, ali nešto. Habanero. Stvarno je u tem. Sad je mnogo slabije, ali To pomaže mi to. pomaže dok je ustima.
I kako progutaš, to je jako zajebano. Pošto tamo te prođe, ostaviš, popiješ mlijeko i dok pustimo super je. Da progutaš i onda opet ošlo. Onda opet staviš mlijeko, onda opet super je. I oko dana ošto pereš papriku. Već je cool. Ali da. Probajte. Vrlo... Ne znam kako da se izrazim, vrlo. Lično iskustvo.